Vama, elito, draga, poštovana. Još malo pa finale. Da, još malo. Ali ovako ćete izlaziti do finala. Potrudit ću se maksimalno. Hvala ti. Miona, dobar dan i tebi. Prelepo se sredila za rođendan bivšeg dečka. Hvala, ja sam uvek prelepa i prelepo sređena. Ne prelepa, sređena, mislim sam reći sređena. Jesam sređena. Nekad malo manje, nekad malo bolje, malo više izvini. Nisam mislim da ću sreći lepa, mislim sam sređena. Znam da si to mislio, ne mislim da si mislio ništa super, to što se oni smeju, ja njih razumem, ljubomorni su. Ja što god kažem smešno. E, zanima me ovako, zašto uporno stavljaš, evo, i ovaj klip je sve rekao šta ti zamera Nenad, stavljaš Stanislava gore, a on ti uvek dole. To je tako očigledno i to je. Ti čak i kad te on pita, ti jednostavno tu pokazuješ šta je neki tvoj stav, što sam ti rekao da mi se sviđa da imaš svoj stav, ali evo taj stav očigledno njemu smeta. Uvek ti je Stanislav iznad. Pa to je njegov doživlje, njegov mišljenje. Ali ti to radiš. Njegov doživlje, to prosto ako ja nemam šta da kažem, mislim, ovde da je sad on ne znam ovakav, onakav, nemam šta loše da kažem da bih njega spustila. On kad mi iznervira, naravno da ću mu reći šta mi smeta i da ću, mislim, da ću da ga spustim. Ne, nego mu kažem smeta mi to, to i to, nemoj to i to. On to shvata kao da sam ja njega sad ponizila. Ne, ja mu samo kažem šta mi smeta, šta treba da promeni, šta mi se sviđa, šta ne. Apsolutno smatram da imam pravo to da kažem. A za njega nemam šta da kažem, apsolutno. Mislim, imam ako imam neko pitanje ili nešto klip, ali ovako sad, generalno u nekim pričama, ja kažem kako jeste, to što on to doživi tako da sam njeg ovde, to nije moj problem. A kad ćeš jednom da ustaneš iskreno, kažeš da ti je žao što nisi razgovarala sa njim? Pošto ti malo pa njemu kažeš, izvinjam se, ispala sam G. To ti je sve, ti sve pričaš izokola, a u stvari isto je značenje uvek. To sam rekla direktno, sinoć sam to rekla, da jesam ispala i da je trebalo. Da mu priđeš kad je dušao. Da pričamo, da. Da popričamo. Mu se obratim. Ali s obzirom kažem da je on prišao s onim stavom, sa njom nemam o čemu da pričam. Znači on je upravo ego ti je proradio. Iz tog razloga, šta ima mu se obratim u tom momentu. Posle već nekako došao i Nenad mi je rekao šta je imao i prosto ne znam, nisam. Ne znam iz kog razloga, ali eto. Nisam. Nenad, dalje tebe čujem, molim te. Da li imaš osjećaj da ona, evo, uvek stavlja... Nema onog da ona ustane, kaže, ma znaš šta, ne znam, meni to deluje iskreno, neki, ne mogu kažem strah, ali nešto tu nije čisto. Od Stanislava. Da, nešto tu nije čisto. Nešto tu iskreno nije čisto, njeno ponašanje prema meni je stvarno danima super, preko dana sve to top. Kad sednemo, pa 5 dana, kakve veze ima? Pa 5 dana, pre toga, samo da, izvinim, pre toga je bilo haotično, ali evo, što kažu, 5 poslednjih dana, mislim, ono, okej, imali smo... Juče ono raspravu, okej, sa razlogom se i naljutila nešto, ali mene je iziritirala druga stvar, ali nebitno to. Kažem, generalno je prema mene... Ali ti misliš da ona tebe sluša uopće kad ti pričaš nešto? Jer danas ti počeo da pričaš, kaže, idem da se šminka. I ti kaže, izdrži, Nenade. Kada danas? Ono kad sedeli u pušioni. Jutros, ali ja ne znam. Pa dobro, to je danas. No ja ujutro naravno idem završavam svoje obaveze. Spremam se u ono... Po priče tvoje ona je ustala, nije te ni slušao što ti pričaš. Da, ujutro, da, tako je ujutro. Ti sad idem da se šminkam. Pa ja imam svoje obaveze. Tako je kad smo se družili. Izdrži još malo. Tako je, izdrži, još 3 meseca ostalo. Da, izdržat ćeš ti sve, da, to. Ovaj, kako se zove... Ne zanima me, ja sam tako ujutro, on to zna. Kad smo se i muvali, pre nego što smo se muvali, kad smo se družili, ista je bila. Isto sam se ja svađao s njim. A se osjećaš ti donji u ovom odnosu? Ne, ne mogu. Ja sam za sebe, ja nisam u trouglu, ja sam sa Mijonom u vezi, a ovo mi je smijurio kao moram da raspravljam o njenom bivšem dečku, ali ajde, tu smo gde smo, on je ušao tu, tako da moram, to je ono što moram. Da mi smeta, da, to mi smeta, da mi je blam to da raspravljam, da, jeste, nema šta da te lažem, ni tebe, ni ljudi u kući, ni gledoci. Da, apsolutno ona može da ugasi ovo. Mislim, priča ne može da se ugasi, ali da može da ugasi detaljisanje i to... A već sam pričala, sad je kasno. Ne, nisam te prekidao, samo da kažem što mislim. Moram samo da ne zaboravim. Ne pričam sa njim, sad je kasno. Nemam baš pamćenje kao ti. Sve to, nego, kako se zove, da može da bude jasnije i da mu kaže doviđenja, ono, kratko jasno. Šta ima da kažem doviđenja kad je to sve jasno? A čekaj, samo da kažem. Brate, opet me prekidao. Ako je do toga, kako ona osjeća, to je to. Nema šta, ja znam, ja budala, nisam glup, nisam, mali nisam, mozak mi radi ne 300, sad mi radi 600, sad mi radi duplo brže nego što je radio do pre neki dan, od juče, od klipa koji sam video, kako zove, i od njegovog dobacivanja konstantnog,
kad ja ostanem nešto i pričam i nemam pojma, meni su neke stvari mnogo jasnije sa njegove strane. Ona mi je jasna, tiše, jasna u mnogome, ali neki detalji su mi i dalje nejasni, neke detalje još posmatram, promatram, tako da ovaj, još uvek su neke stvari onako pod ključem, što se kaže, koje ja moram nekako nisi čist. Ne mislim ti, nego ja... nisi čist sa... Sa ovim... situacijom. Da, to sam te sa situacijom. Znamo, Milane, ovi što se smeju... Dobro, ljudi, pa vi sad mene hvatate ovde za svaku reč, umesto ja vas. Ne, Toni, ja te sve razumem, apsolutno. Ne slušam ja, sad nisi čist, nisam ja mislio... Mi te razumem, apsolutno. Ne treba pravda. Nisi siguran u to šta ona priča, šta vidi, šta se pušta, šta ti se radi iza leđa. Sada dela, ovo, ono što ona meni pokazuje poslednjih dana, mnogo lepše nego što je bilo, to je činjenica. Ali njene izlaganje za stolom su u mnogo slučajeva ono frapiran sam. Stav prema njemu i odnos prema njemu, ja nisam rekao ni jedne sekunde treba ga vređa, daleko od toga, nije zaslužio ga vređa, ali da je zaslužio da ono da mu jasnu rampu stavi i da mu objasni onako jasno i onako žučno i onako što se kaže iz stomaka da se obrati, da jeste. Ovaj, što nikad ne čujem, uvek je blaga u izlaganju. Tiše! Uvek nekako, on čak uzme dečko i sprda je pre neki dan, ona kaže, ne, on mene ne sprda, ja njega znam. Ne, on me, ja kažem... Šali se, on nije tako da bi... Dobar, ali ja prosto nemam što njemu žučno da se obratim, on sve kapira, šta ima da mu se obraćam, ja sad nam ustavljam do znanja, njemu je sve jasno. On mi je sve jasniji. Ne voli on Mionu, ne voli on Mionu, sada, evo, ono moje mišljenje, on Mionu ne voli na taj način da želi da bude sa njom, da obnovi vezu, da oni žive kako su živjeli, jer je to nemoguće, jer nikad ne možeš da vratiš na staro i to će uvek ostati taj rez u čoveku. Ako stvarno nekog voliš, ne bi mogu se pomiriš sa nekim stvarima i stalno bi bilo prebacivanje. To je retko, da, to je jako retko. Da, jako retko da neko pređe preko nečega i da može da se nosi s tim i da zaboravi šta je bilo. To je retkost. Ovaj, sem ako ne osjeća ništa... Može, bebica može. Ok, da. Sem ako ne osjeća ništa i ako je gleda kao devojku koja će da rodi dete i sve to onda radi šta god, da zuji, da se zeza, onda s te strane i mogu da ga razumem. Tako da mislim da je, da ne želi da se vrati tom odnosu, pogotovo što je u drugom nekom odnosu od spolja. Ove neke stvari koje on čuva za sebe, ali koje mi koji smo eto malo duže tu, pa možemo malo da onako zađemo dublje u te neke priče i posmatramo onako detaljnije osobe koje uđu, koje su na prvu misteriozne, ali eto, Bogu hvala da imam mozak i da sam dugo ovde i da mogu da dođem do nekih zaključaka kod osoba koje tek uđu u reality. Kao što ja kažem, sami prave greške u koracima, što je normalno. To si mu sinoć i nabrajao greške. Kad si novi učesnik i ovaj, kako se zove, naravno da nemaš uvek svest o tome da si pod kamerama i da moraš, koliko god ti želeo da budeš svoj, da ne možeš da budeš apsolutno svoj, da moraš da paziš na mnoge detalje, mnoge stvari. On pazi, ali negde se onako, negde ispadne iz šina, što se kaže. Tako da, neke greške u koracima je napravio, još uvek promatram, ali siguran sam da ima nekog napolju i da će da gradi nešto dalje. Da Mijona, evo da ga odmah umešamo. Mijona je ovde samo onako deo igre. Stanislave, dobar dan. Je li dalje sad ovo gledaš kao igračku? Je li sad ovo njeno izlaganje dokazuje da igračku? Ja sam sve svoje rekao na početku. Znači, šta osjećam i kako mislim, to sam rekao. Da. A tu sam već kad jesam da komentiram. Ja komentiram šta mislim, šta je i kako je. I to je to. I radim svoj posao i gotovo. Je li igračka? Je li sad ovo pokazala ponovo da je igračka njegova? Pa ja sam to rekao, je to da stoji. Pa zato te pitam. Kad dođe do problema, neće reći, nije više i to je to. Da, i dalje igračka. Pa je. Pa zašto to misliš? Pa vidi kako misliš. Ona je došla, ušla u vezu. I ona je, znači, tu nije bila koliko mjeseci s njime. I ona je videla njegov način razmišljanja, njegov način ponašanja i šta njemu smeta, šta on želi čuti, šta ne želi čuti. I normalno da ona priča i razgovara i ponaša se u granicama normale što njemu ne smeta. Čim to prođe, ono probleme. Pa nije, ona apsolutno priča što ona želi, da priča ono što ja mislim da bi trebalo da priča. Ona ne kaže tako. Ona ne kaže tako, to smo i pričali na kraju. Ona kaže da priča što ti želiš. Ako ovo priča što ja želim, pa ovo je onda bolesno. Milane, ja kažem, meni je onda bolesno da priča ono što ja želim, jer ja, naravno, ako ti kažem... Jer zna da će te kaže izbaciti iz takta. Ne, gledaj ovo, ako ja kažem, pa mene ovo može da izbaci iz takta. Ona bi sad pričala što ja želim da kaže, ne, ti si meni ovde, on me ne zanima. To bi bilo ono što ja želim i što mislim da treba da se kaže. A ona kaže, ne, ja apsolutno mislim tako,
Znači, ona priča iz svoje glave, ne iz moje glave, tako da nisi u pravu, verujem. Ja ono što ja želim mislim, da čujem, ja čujem. To je to, 100%. Dobro, to je tvoje mišljenje, ja kažem samo što je činjenica. Ja se tu da govorim svoje mišljenje, tako. Naravno, šta ja želim da govorim. Nećeš moje, naravno. Tako. I ja govorim šta ja želim da govorim. Ovo što ja čujem njeno, opet njega stavlja na vrhu mesto, nijedne sekunde nije rekla, jesi ti normalan, Nenade, gde ja njega stavljam tu? Okej, Miljana, da čujemo i tebe, dobar dan. Dobar dan, Milane, htedok da kažem ukratko poveče. Dobar dan, Milane, dobar dan poštovanim gledocima, prelep si, mnogo mi se sviđa styling. Podnevna varijanta. Mnogo mi se sviđa styling. Što se tiče ovoga, naravno, da je čovek ne prepoznaje, čovek Stanislave, pričam o tebi, ako ti je rođendan, to ne znači da možeš da se opustiš, emisija je. Totalno. Naravno da smatram da ovo što je rekla u klipu, šta, očekuješ da njega podigni gore mikrofon, stalno ga... Daštava, stalno mi je dole, hoćeš da kažeš, da. Ni podaštava da izmišlja, ja smatram da bi šta odgovaralo. Tiše! Da, mi ona priča kako je on bio ovakav, onakav, nikakav, a njega da diže na pijedestal. Naravno, mi ona je iskrena, priča šta je bilo, prevarila je čoveka, izdala, to je suština cele priče. Čovek se uopšte ne igra, mislim na Stanislava, kada je došao ovde jasno i transparentno i svima je rekao da preko izdaje ne bi prešao, a naravno sve više i više možda bi i prešao, svi mi kažemo kada smo povređeni da ne bismo, pa kad ono. Međutim, njeno ponašanje ga totalno odbija jer lepo kaže ne prepoznaje ovu osobu. Evo, ja sam gledala slike, bila na rođendanu, gde vidim iskren osmeh, gde vidim iskrenu sreću, ja to ovde nisam videla. I kad se nasmeje, nasmeje se na silu. Ja ne mogu da verujem da sadašnje dečko može toliko da manipuliše njenim mozgom. Ja sam mislila da je Miona otresita, da ima svoj stav i imala ga je. I govorila je da ima. Do jednog trenutka. I govorila je da ima. Međutim, njenim mozgom kao da upravlja Nenad Aleksić. Šta? Zašto ona to radi? Da li to radi zato što smatra da je pojela izmet? I da mora do kraja da ga jede, da on ne bi bacao bubicu, da ne bi vilenio po imanju, pa znaš šta bi bilo da je otišla... To je rekao sad i u klipu, išla sam za njim. Naravno. Znaš šta bi bilo da je otišla na rođendan? Iz poštovanja i da mu čestita, pruži ruku, srećan ti rođendan, da si živi i zdrav, sve najbolje. I da je otišla iz poštovanja prema tom odnosu, prema onome što su prošle zajedno. Ona je ušla ovde i pričala Aneli kako pretpostavlja, to jest kako sumnja da je u drugom stanju sa tim čovekom. To znači da je ona njega mnogo volela. Kao što je i on to rekao, kao što je i ona rekla. I šta da bi se dodvorila Ša? Kaže, njega dižeš ovde, mene spuštaš. Čak njega nije ni spomenuo koliko mi se čini. Ne, Miona, treba da pričaš sve najgore, da pričaš kako te je varao, kako je opsednut bio, kako je posesivan bio, kako mira od njega nisi imala. Vidi se, Milane, iz Mioninih reakcija da i nimalo nije stalo, da se mnogo zapetljala što je ušlo u odnos. Ona bi najsrećnija bila da nađe način da izađe iz istog, ali ne može. To ne znači da bi bila sa Stanislavom, ali jednostavno smatram da je ovaj odnos guši i da sve radi na silu, da ne bi nosila taj teret na duši, sve se rimuje. Ako bi on izašao, bacao bubicu, vilenio po imanju, evo, hipotetički, da je otišla na rođendan kod Stanislava, znaš šta bi bilo? Znači, od zvanja, ne bi se čulo do Šimonovaca, čulo bi se do Novog Beograda. Dranje, urlanje, histerija, tobogan, dobio je čestitku Stanislav, neka izdraži Miona da skupi novac za igraonicu za tobogane. Ima, da, vidio se na portalima. Za tobogane, da, naravno. Znači, ona je prinuđena zato što je ušla, da li se zavozila, ovaj prostor nama emocije pojača. Ne kažem da radimo neke stvari koje ne bismo radili napolju, daleko od toga radili bismo, ali su nam pojačane emocije. I tebi kad stigne, varate momak, radi ti ovo, on ti obeća nešto, ti ishitreno, iz inata, možda iz inata sebi uradiš neke stvari,
I onda posle sebi ne možeš da oprostiš. I tekako bi ona volila da je bila na rođendanu, iz poštovanja prema odnosu, iz poštovanja prema svemu, ali zna šta bi sledilo i ne želi sebe devojka da dovodi u te situacije. A da je nesrećna, to se evidentno vidi. Jer kad si srećan, ti ljubiš nekog, grliš, ona je čak i danas njemu rekao, upuši on i ja sam sedala, pusti me, Karmen sam namazala, ne žele dobro, da ga... Dobro, dobila je šminku sad od fanova. Dobila je šminku, ne znam da li je prihvatila. Ne, dobit će od njenog dečka. Dobit će od njenog dečka. To su imaginarni fanovi. Da, imaginarni, da. Ne zanima. Verovatno izmišljeni, neviđena podrška. A imaginarni. Kao Anitina Jančarina. Podržavaju nešto imaginarno. Da, da. Pa podržavaju ljubav. Ljubav, ja mislim da ovi fanovi, podrška, podržava ljubav zdravu, na zdravim osnovi, na osnovama, pogrešila je, nije jedina Milena koja je pogrešila, koja je uradila nešto loše u realitiju, ja to smatram, naravno da ja bih pre podržala ljubav koja je iskrena bila i gde je ona otišla iz porodičnog doma, bila sa njim, živala sa njim. Dobar, što ne priznaš ovu ljubav kad oni se voli? Zato što je to za mene bolest. Ja ne vidim ljubav iskrena. Vidim bolest, opsednutost, posesivnost i da mi ona mora da radi neke stvari kako bi udovoljila njemu, kako ne bi histerisao, kako Marko ga ne bi jurio, po imanju, kako ne bi lupao na kapiju i kako ne bi radio tobogan i smatram da osjeća grižu savesti i da ga ne bi dovodila u te situacije, mora i da ga smiruje, a lepo je rekla i sviđa mi se što se otvara, da bi porazgovarala sa njim, verujem da bi mu i rođendan čestitala. Rekla je bila da bi mu čestitala. I da bi mu čestitala i da bi otišla što posluša koju pesmu, popije koju Coca-Colu, pojede malo, vrati se, naravno, slike su prelepe, znači Milane, ja sam oduševljena i vidi se iskren osmeh. Znaš ono kad vidiš iskrenost na nečijem licu, a ovo, tmurna faca, depresivna, sve na silu, njihov odnos mi je nasilan, jednostavno bolest. Hvala, bit ćemo otvore još, sad čekaj, da gledamo sljedeći klip odmah sada.